Ej, Danir, ostave. Posle 4 meseca pričanja, juče Jackson i Sorana ostavili tamo li Danir. Tu znao u malo storiću, gledam, ne verujem. Preki dan je li tu isto Jackson, Sara me začudila. I Vojke, sve su ostavili. 4 Danira, ja sam bila u šoku. Zorana, Sara, Jackson su pomenuti. Ne moram dušiti, ja sam samo slušao. Ja ne tračam. Ajde, evo, pešpice, izašto. Dobro večer, dušite, srećna tebi nova godina i od mene. Pa ništa, to je klasika priča koja već 4 meseca traje, da ostavljamo za sobom, da ne sklanjamo, jednostavno neki ljudi su me iznenadili zato što... Jemam bilo je par jaja iz kukušinca, to veče Luna, Teodore, mislim da su nigde spremile jaja i ostavili su tako te ljuske nas u doperi. Ja sam se stvarno ujutro odreagovala, rekla sam kako bi Teodora trebalo da skloni te ljuske, ona mene napala. Kako ti ne sremota žensko se, evo Sara se možda sreća. U čemu ti, ne, ti si se zeznula, Zorana, ja sećam šta je bilo. Nisu se mi posvađale zbog toga, nego su se posvađale kako si ti rekla da ne želiš ništa da radiš ovdje. A ja sam ti rekla, nisi u pravu. To nije uopšte bilo tako. Ja sećam tačno prve naše svađe, da si ti rekla da ne želiš da sklanjaš. Ja sam ti rekla o čemu pričaš, devojka si. Dve dana, stvarno sam se ovdje... bila aktivna što se tiče tog sređivanja, čak sam bila za stolom i stavljena na linč što se tiče toga od starijih ljudi ovde, kako mi to ne treba da raspravimo. Ja kad želim, ja sam to milijun puta rekla za ovim stolom, ja ću uzeti da radim, mrzim da mi neko naređuje. Dokazi to kada sam bila gazda da nikome ništa nisam naređivala, tada su radili ljudi čak koji nikada nisu radili, kao što na primjer Saška iznosila je tepih, oprala se sudove, ne bome da li... Kada sam ja bila gazda, pričam o tome, kako si čak i ti radila, a ja nikome ništa nisam, E sad, prošao je neko vrijeme, Ma ne, zato što sam ja taj dan upala, nije biti,